E, idemo na fobije. Strah od starenja, odnosno gerontofobija, je iracionalni strah koji može da bude propraćen raznim telesnim ili psihičkim promenama. Koji su najčešći razlozi tog straha, da li su uvek neopravdani i da li nam je društvo u kojem živimo nametnulo da moramo da izgledamo mlado i lepo kako ne bi bili odbačeni? To su samo neka od pitanja za našu gošću, psihoterapeuta, gospođu Gordanu Nikić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. U spisku fobija, odnosno strahova, je li tako, od visine, od zatvorenog prostora, od... ne znam, bacila, zmija, joj, šta sve vatre nabri. I to. Da. Jel zaista postoji i ova gerontofobija? Da, postoji, da, naravno. A gerontologija, da. Gerontofobija, o fobijama pričam. A znam, slično o gerontologiji. Da, pa... To je tebi bliže nego meni. Nije slično po imenu, ali nije slično. Izvinite. Izvinite. Neobuzdan je danas. Ima malo, naravno, i realnog tu, ali tako, realnih problema, ali ovo je pre svega iracionalni strah. Dakle, kada iracionalni strah ili anksioznost je kao neka vrsta lebdeće zebnje, kada očekujemo da će se nešto loše dogoditi, a na to nismo spremni. Znate, i svaki put kada razmišljamo šta ako se to dogodi, po pravilu iznosimo neke najteže, da kažemo, scenarije. I tako čovek sam sebe uvede tim načinom razmišljanja u jednu emociju nelagode. Jer anksioznost, kao i svaka emocija, znate, mi kad smo anksiozni imamo telesne promene, kao što je lupanje srca, kao što je gubitak daha, kao što je podrhtavanje glasa ili, da kažem, kad se celo telo trese. Znate, imate desetak tih različitih simptoma anksioznosti koje se javljaju. Tako da onda ljudi, to što im se dogodi u telu, onda proglase da je to isto nešto opasno, da će im stati srce, pa onda dodatno se uplaše. Tako da od jednog pribojavanja oko toga šta nam se može dogoditi na kraju, mi možemo praktično svakodnevno da strahujemo, ili kako ja obično kažem paničarima, vi tri put dnevno umirete, a to jednog trenutka kada dođe, doći će svakom od nas. E sad, imam ja još jedno pitanje, Milorade. Samo izvoli. Pa mogu ja, pošto... Ti si više u materiji, ja nisam, ova mi tema nije bliska. Jerite, šta mi radi? Mogu ja da izađemo ti da završi. Zato što sam stariji malo pa kao. Izvoli. Anksioznost nije strah, a srpska reč za najbliža za anksioznost... Uznemirenost. Zemlja, strepnja. Da, zemlja, strepnja, uznemirenost. Dok je strah realna stvar. Znate, vi vozite brzo i u nekoliko delića sekunde izbegnemo sudar. Naravno da će nas obliti hladan znoj i da ćemo imati slične, iste te simptome, ali to je realna opasnost. A ovo je zamišljena opasnost. A čekajte, zamišljena. Čovek stari, ne može više, ne znam, da potrči tako kako je mogao, zamori se kada ide u stepenice ranije nego što je ranije i zar to nije realan strah da će biti sve gore i gore? E sad, to je, dosta se sad priča i diskutuje o tome da li će biti sve gore i gore i da li od našeg stava mentalnog zavisi kakav ćemo život imati u nekim godinama. Dakle, starenje i starost su prirodni procesi, ali naš odnos prema starenju je to nešto što zavisi ipak od nas. Morate se složiti s tim. Znači, ne možemo da kažemo da ako svaki dan strahujemo, da ćemo time pozitivno uticati na naše zdravlje. Naprotiv. Znači, ono što je važno, to je da imamo jedan realan odnos prema sebi. Ono što nam govore novije istraživanja, ne znam da li su ljudi čitali, ali svi treba da pročitaju tu knjigu, jako je pristupačna, zove se Telomere. Ne znam da ste imali priliku da imate u rukama. Žena je, mislim da se Elizabeta Blackburn da se zove, dobila je Nobelovu nagradu kao biolog 2009. godine, kada je pokazala da postoje nastavci na našim hromozomima koji su odgovorni za proces starenja. I ono što je jako zanimljivo, to ljudi treba da čuju, kvalitet života u starijim godinama nije nešto što je samo genetika, jeste jednim delom, ali dosta zavisi od nas. I sve ono što znamo, a ne primenjujemo, a to je zdrava ishrana, to su vežbe, to je san, to je nošenje sa stresom i to je emocionalna stabilnost. Sve to određuje kvalitet našeg, da kažemo, života u zrelim godinama ili u starijim godinama. Dakle, a ne neko prepuštanje neumitnosti. Znate šta to znači? Da mi u 60 i nekoj godini
krenemo da razmišljamo, ali tako da više nismo aktivni. Pa pogledajte oko sebe. Znači, većina mojih kolega su u 7. i 8. deceniji vrlo su aktivni. Ja trenutno isto radim 3 posla. Sledeće godine pa mi 60. A niste vi u tim godinama, 60, gospođo, nije, nemojte tako. Nije malo. Vi ste u prednosti tu. Ajde, kad već govorimo, ajde, Milorade, ko se više... Ajde, tvoja materija, razmakni se. Nemoj da ideš. Ko se više plaši, recimo, imajući u vidu i ovaj biološki, da tako kažem, razlog, muškarci ili žene od tog starenja? Pa, kako se kaže, žene vole preventivu. I dobro. Znate, žene duže žive između ostalog i zbog toga što češće idu kod lekara. Dobro. Spremne su da se koriguju, dok nekako muškarci nemaju baš tendenciju da često idu kod lekara, da primene ovo što ljudi koji se bave naukom kažu da je dobro za nas, znate. Mm-hmm. Tako da bih rekla da ne znam neko istraživanje da vam navedem pa da kažem, sad muškarci ili žene, mm-hmm. ali rekla bih da su žene u tome savesnije. I možda baš zato dosta su vitalne. A ima li ova fobija, odnosno, ajde da kažemo, zebnja od starosti, veze sa, ajde da kažem, produžetkom čovekovog života u odnosu na pre 30 godina, i gde je prosek bio, ne znam, 70 ili oko 70. Da, pa živjelo se do pre 100 godina 50 godina. Da, sad je značajno povećeno. Mi živimo 80. Sad je preko 70, 80. Jeste, a naša deca će živjeti 100 godina. Tako se bar predviđa. A jel su i tada, kad se živjelo, kad je prosečni životni vek bio 50 godina, ljudi samo ranije, u 40-im, ulazili u uslovno rečeno ovakve zebnje? Ja mislim da ljudi u prošlosti nisu stizali toliko da strahuju. Znate, u prošlosti ljudi su bili zaokupljeni preživljavanjem, realnim, objektivnim problemima. Imali su strahove, ali ovoliko koliko psiholoških problema danas imamo, rekla bih da toga u prošlosti nije bilo. I nije čudo što ljudi sa svih kontinenta koji se bave mojom strukom kažu da su ljudi emocionalno poremećeni nego što su ikad bili. Upravo zato što je tad život nametao jednu drugačiju dinamiku. Vi ste dosta toga trebali da uradite do 50. Ali valja da ovo malo drugačije gledamo na ovaj posle period od 60. Da uživamo. Da uživamo, to je prvo. I da gledamo dobre primere. Šta je to što ljudi koji su dugovečni, imate one ljudi koji su i u 9. deceniji, koji su veseli, radosni, koji se probude ujutru, znate, što se kaže, sa osmehom. I razmišljaju kako da taj dan provedu u miru i da im bude lepo. Dakle, oni su dobar primer da takav stav utiče na to da i onaj trenutak odlaska sa ovog sveta sačekamo u miru. Da li taj strah od starenja, taj strah od smrti može biti okidač neke teške depresije koje može naneti nove bolesti i zdravom čoveku u starim godinama? Može, kako da ne, zato što uopšte to, imate ljude, ne znam da li ste primetili, koji po ceo dan brinu, da. Koji su stalno zabrinuti i oni i traže sagovornike koji će da učestvuju u tome, u tim njihovim mm-hmm. brigama velikim. Mm-hmm. I to se nije pokazalo dobrim za zdravlje. Znate, ljudi, mi praktično, naš mozak je neuroplastičan. Znači, naš mozak je sklon promeni. Mi možemo mnogo toga da uradimo, da kvalitetnije živimo. To je deo naše odgovornosti. Zato se govori o kvalitetnom starenju. Ne možemo tu vrstu odgovornosti da prepustimo nekom drugom, pa da kažemo o tome će da se brine društvo, moja deca, neko drugi. O tome se brinemo mi. A da li... Znači, da budemo dok smo živi. To je ta poenta. Ne da živimo predugo, nego dok smo živi da budemo aktivni, da budemo što zdravi, da budemo na nogama. To je suština. Da li nam pojačava zebnju, uslovno rečeno, nešto što je svuda oko nas biti mlad, lep, zategnut? To je okretanje ka spolja. Okretanje ka spolja. Znate, ono što, kako mi dolazimo do mudrosti u nekim godinama? Tako što shvatamo prave vrednosti života. To je ono u principu ono što je iznutra. Znate, ovo spolja mi starimo. To ne možemo da zaustavimo, niti to možemo specijalno da promenimo. Pa ništa smešnije nema kada u ovim godinama krenemo da izgledamo mlado. Mi treba da izgledamo onako kako izgledamo, ali zdravo, stabilno, emotivno stabilno, negovano. Tako treba da izgledamo u osmoj i devetoj deceniji. Moramo da završavamo. Čuo si, Milo, hvala vam na ovom. Čuo sam sve. Čuo si i ti. Znači, od nas dosta zavisi. Da.